I čao ljudi, dobrodošli u moj novi video, s vama Đina i kao što po nas vidite, danas radimo smoothie challenge, kao što vidite ovdje su čaše i ovdje pored nas su namirnice, samo što nećemo da ih pokazujemo, mislim poslijemo da ih pokažemo, sada ne. Da, sjede, uglavnom, da. I sa nama je danas Nemanja, sa kanala Nemanja Živković, subite se na kanal. I tako, ovako, prvo imamo šest dobrih namirnica i šest loših namirnica. Sada mi izvlačimo i šta nam se padne to stavljamo u čašu. Ajde, ko će prvi? Gosti mi prvi. Plazma, dobro, daj plazmu, gdje je plazma? Stavljaj tu namirnicu u čašu. Abe ne tako, što si glup, pogledaj. Ajde bre, daj mi to mamo da otvore. Plazma. Puče. Jednu ću da se. Da. Ali cijela. Ni cijela. A, pak, tako mi se. Ajde, vrati sad u... Znači, sad ja izločim. Spusti malo kameru, mnogo smo. U stvari, dobro, ništa ide. Nije, baš dobro. Nom nom. Znači ljudi, ako neko ne zna šta... A stavi pola. Da. Inače, ako neko ne zna šta je nom nom, to je ovo. To je neka čokoladica. Ima i sa kokosom, samo što smo mi uzeli bez. Ajde, izvočite dok ja stavim. Pa. Sada mi se padne neka loša i jao... Lele! A, kikiriki, dobro. Gdje je kikiriki? Dobro, mi smo kikiriki stavili, mi smo stavili good kikiriki kao sa paprikom, mi smo stavili u lošu namirnicu. Nemoj to da pojedeš, treba da se drugi deo. Preto, mi se ne može dvoje. Evo, neću mnogo da stavim ovo. Možda dva komada. Možda dva komada stavi celu kesu. Čekaj, moram izvadim jedno. Nemoj, pa ne može ti. Dobra, idemo. Kako si stavio? Ja sam pola ostavio, misliš da mi se sveđe, pa ne. Majonez. Jao. U korac. Znači ja da ti sipam. Ne. Neću mnogo zato što ja generalno majonez ne jedem. Generalno. Evo ovako. Hajde zapis. Malo za promjenu. Čokolo na leko! Jes. Nemoj i cijelo. Čekaj da ne reklamiramo. U stvari dobro ti možda reklamiraš za sad. Čekaj. Pusti ti, nemoj ti meni da... Znam ja koliko treba da stavim čokolo. Nemoj sve. Neću pola. Ne pola ću posle da ga popijem. Dosta ti je, znaš, posle trebaš s vodom da pomešaš. Ne mora s vodom, jer vode ili mleko ne vazi ništa mu ne fali. Ajde, ko sa ti? Sad će ti se padne ajvar. Što ti se palo? Margarin, brate. Ali dobro, nema veze, to ti to majonez, margarin i nam nam čokoladica. Stavi još malo, šta je to? Pa što napoljamo male kažičice. Dobro, dosta. Ajde, zapi ti. Ajvar. Ovo je domaći, ne znam da li je ljud. Gdje pomiriš? Mislim da nije. Daj da probam. Fak, pa ne. Drži tu. Domaći, nije ljud. Pa domaći je... Baci tamo neke kašičice. Gdje ne bacim će stajmo. Ajmar, fuj. Kafa. Samo si stavila tu namirnicu. Ja ti nisam kriv. E, pazi, jaje. Dobro. Dobar, te neću novo, no ja ni ne pijem kafu. Evo, volko. Ajde, možeš da pravi. Brate, gledaj ovo, pogledaj ovo, molim, ajmar, kikiriki, brate.
Čoko ko? Bitch. A ne, to su me da ne pričam. Bitch. Juhu! Znači ti bude tebi juhu. Znate, kod mene sve čokoladno, ali ajvar, brate. Znači ga pola pojede, pola će ga baciti. Da. Ajde, izlađeš. Uh, lele, šta je ostalo? Medeno srce i jaje. Gina, ajde, vuci neko. Ja ću ovo. Ali ti, jaje. Samo da... Jaja! Medeno srce. Dobro, dobro. Ovo je neće živo jaje. Sad kad ga razbijem na sto. Mogu samo da stavim malo. Fuck, evo samo ovo, žumance neću. Ma da, pa meni mogu... ostane žumance za moj video fino. Ne, nego ćemo drugu jaj, ti ćeš ovako i se da snimaš. Dobre. Ne moju to treba stavljena. Nemo veze, poslije da operemo. Brate, pa gledaj ovo, fuj. A sad nemamo blender. Da, ljudi, neću mi nemamo blender, tako da ćemo kašu to. E, a mora da stavimo vodu nešto. Šta gledaš? Što si stavio medeno srce? A, da, da, ja sam izvuku medeno srce. Uuuu. Gina, brate, mora vodu da dodamo. Pa dodaj. Vali moje, molim. Pogledaj moje, vati. Aj, hoćeš da dodamo vodu malo? Aj, pa mora vodu da dodamo. Moramo. Ne, mleko. To ne... Nema mleko. Ja, vodu. Nismo stavili to da izvučemo. Ja ga već umu, ti za tebe ne znam. Ma neće ova čokolada. Moram vodu. Ču da uzmem vodu. Ok, ljudi, mi smo stavili vodu sada, ovako. Pomiriši ovo moje, molim te. Mnogo, ne mogu se izbrašati. Da, eto, gledamo, gledamo ko povraćka. Čudi, beži. Pa to tvoje lepše miriši ima moje. Šta je ovo? Brate, ja moje ne mogu da smušim od ove čokoladi, šta sam već stavila na pravi nom nom. A nisi dobila neki labor. Ti bilja. Ako ne možeš da popiješ, samo vrati da unutra. Evo ga, kažemo ga da je to to. Ajde, Gina, timo. Ček, sam, ja moj još nisam izmijem neki labor. Ajde, samo ga ovako malo, malo. Prati, nećem čokoladu unutra. Pa imam i ja čokoladu, viš. Pa ide to. Evo, uzmi ovako. Kako? Pogledaj, pogledaj, evo dola na dnu. Pogledaj, brati, kod mene. Ne vidi se. Ne mrdi toliko. E, ima da se... Prte, ajvar, ajde, razumem. Da vi ovdje kažeš. Ovo vraćamo. Ovo, žumance. Ve, aha, prvo ja, prvo ti. Ne pada meni na pamet ovo da pijem. Uff, brate, smrdi na ajvar. Mislim, na ajvar ne smrdi nego... Da, smrdi. Ajde, Gina, nemoj to da mutiš pa sam uvijek udjela. Koliko je odatno. Gdje je Coca-Cola? Evo. Evo tu, negdje. Kaže čao. Ćao. Ne snimaš? Snimam. Aha. Pomirišimo, molim te. Puj. Dobar, ja sam svoje izmotila. I ja sam. Ja nemoj da ne moram. Prva piješ. Ajde ugasimo samo ovaj da nas izbacimo ovaj video. Stani, ajde, će se kuće živjeli. Ajde, provedi, brate, mi možemo se. Čekaj, po šta me briga? Ne mrdaj! Ne mrdam, ali lele, brate. Ču se ispovraćam 100%. A to tvoje ne miriši, pomiriši moje, pomiriši moje. Brate, ovo ne mogu da pinem i majbar. A mogu, čekaj, moram, samo malo da dodam čokoladnu mojku. Pa još gore si ti bude biti pijelo. Neće da razlažim ukusne. Ajde, pijemo zajedno isto. Slušaj, nemoj da pođeš kao da piješ, a da ne popiješ. Sad, brate, pogledaj, ajde, živo. Ne mogu. Ajde, 3, 4, bozuk, jao. Nema teoretske šanse, ovo ne mogu da pobiju. Čekaj, 3, brate, šta, aha, dobro, 3, 4. A brate, pogledaj moje. Beži, be, pogledaj, aj to, brate, imaš i majonez, još, A majonez se ne osjeća, brate, slušaj, prvo ja pinem moje,
Pa pinem, ne, pijemo prvo ti tvoje, ja moje, pa onda ja tvoje, pa ti moje. Ne možda se ja tvoje da popijem. Ajde. Ajde, još jednom živim. Ajde sa mnom. Pa si rekao prvo? Ne, rekao sam prvo, svi zajedno pijemo. Svi zajedno, svi ajde, zajedno. Ajde. Ne, ljudi, ja me čujete, svi zajedno pijemo. Ajde, idemo. Ja ne mogu. Čekaj. Ajde, prvo ti. Još malo, još malo. Brate, ne mogu ovom mukami. Ja ću odmah Coca-Cola da popijem posle. A, meni Coca-Cola. Daj, presipaj mi malo. Ne. Sipaj mi. A, be, ne mogu, brate. Sipaj mi malo Coca-Cola. Brate, uzmi pa sipaj. Pa, ne, da to gledam. Teodora! A, be, nemoj! Ljudi, vidite kako ja mi popijem. Ajde, čuti, ajde idemo zajedno, sad. Ozbiljno, ajde, trećaj sad. Dobro, brate, ti pljuješ unutra, ne pljuješ, kvalno. Pa ti meni čekaš. A meni ovo nije zmešano, brate. Ne, nemoj to da radiš. Dobro, ajde sad ozmijem, brate. 11 minuta već snijamo, a nismo pinuli. Meni ovo moraš na kafu, samo pa na kafu. Ne, dobro, što je. Ma na kafu. Pa dobro, ovo nije toliko loše. Pa ni moj nema loš okus. Ali ozmo nije toliko loše. Smuti majstori. Ajmo ponovno, moramo još. Ne, ne. Ti uzmi. Neko si gost. Šta ti je? Ništa, pogledajte li... Pogledajte moje. Kada je ovo dole. Inače, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja završavam moj video, što završavaš moj video. Ili to je bilo sve što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, a nama nije. Nama nije, obavezno ga... Obavezno ga lajkujte, ostavite neki komentar, subite se na moj i na Nemanji kanal, bit ćemo u deskripciji. Šerite se mogućnosti i vidimo se. Ćao!